prva pobjeda Partizana ove sezone. 2-0 protiv Vojvodine u Novom Sadu. Evo čuo, ja sam stvarno, da kažem, nisam neko koji išao na previše gostovanja tokom svoje navijačke karijere, ali sam vrlo često bio u Novom Sadu. Ovaj, i mogu ti reći, ovo je možda jedna od najboljih atmosfera koje sam ja doživeo tamo. Mogu da uporedim još sa onim starim vremenima kada su, jel tako, svi gostujući navijači bili na istoku. Ali čak je energija možda bila i pozitivnija nego tad. Evo, ne znam, moj neki utisak je eto, posle toga čovječe pa možda ima neke nade i za taj fudbalski klub. Da, ti pamtiš ili si gledao ove snimke kada su navijači Partizana bili na istoku, a ja i još neki stariji od mene pamtimo i vreme kada su navijači Partizana bili na severu i to su bila strašno masovna gostovanja za vreme nekadašnje Jugoslavije, masovna gostovanja navijača Partizana u Novom Sadu. Međutim, i ja, a i matori ljudi od mene ne pamte ovako podršku i ovakvu brojnost navijača Partizana kao što je to bilo juče slučaj u Novom Sadu. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, moj Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. Hvala puno, stvarno sjajna podrška, još jednom podcast je ponovo prebacio nekih 13.000 pregleda, tako da stvarno fantastično, hvala vam puno na tome. Hvala puno Savi Tomaniću i Aleksija Radulović, ponovo naši Super Tenis donatori. Jedna posebna zahvalnost moram da priznam, ovaj put onako stvarno ste bili fantastični s komentarima. Meni su se baš dopali, s nekima se slažem, s nekima ne, neki će biti deo teme današnjeg podcasta, posebno ovo oko bojkota, ali stvarno mislim da su bili stvarno inspirativni. Tako da hvala puno i na tome. Idemo čujo Novi Sad. Evo, tako smo i krenuli. Zaista onako neki fantastičan utisak, da kažem, možda to Partizan nije sigurno na 100%, ima tu nekih mana u igri, ali nekako ta borba, energija, potencijal koji vidimo meni stvarno me raduje. Pa pazi, kad dođe ovako jedan moment i kada toliko ima pozitivne energije i u danima pre utakmice, a onda i neposredno pre početak utakmice, kad se dođe na stadion Karađorđe u Novom Sadu i vidi se da je Partizan tamo bukvalno kao da je domaćin, onda se to odrazi i nesumnjivo i na igrače, znaš. I onda smo imali jedan jako, jako kvalitetan ulaz u utakmicu, tako da je to bio jedan vrlo, vrlo bitan preduslov da se na kraju dođe do jedne, čak rekao bih, sigurne pobede koja nijednog trenutka u finiš utakmice nije bila dovedena u pitanje. I to je nešto što Partizan nije baš u ovoj bliskoj prošlosti često puštao, ostvarivao u Novom Sadu. Nama je Vojvodina vrlo, vrlo težak rival ovih godina, zato što igraju uvek u najjačem sastavu protiv nas, zato što igraju sa najvećim ambicijama protiv nas, i tako je bilo i ovaj put, ali kažem, sve je bilo pozitivno još i pre početka utakmice i da budemo srećni i zadovoljni što se tako lepo je sve i završilo juče. Ej, pre nego što pređemo na teren, ajde pokušamo kao da razmišljamo racionalno. Odakle se stvorila ovolika pozitivna energija? Gotovo je ni iz čega. Mislim, u smislu, ok, dobar je bio prvi utisak u Bačkoj Topoli, videli smo da ta pojačanja vrede, ali nije se desila nikad sad nekakva revolucija, sad neko ludilo, kao tipa došao Željko Obradović u Partizan u košarci, pa sad svi smo se digli. Jel možeš ti da zaključiš odakle takva energija? Ja mislim da znam odakle to potiče, a to je da potiče iz nekog revolta što se Partizan u medijima i u javnosti, pre svega od strane rukovodstva Crvene zvezde i jednog čoveka posebno, što se tako podcenjivao i nipodaštavao. Mislim da je to izazvalo revolt u ljudima i da su se ljudi pobunili u fazonu, alo, čekaj malo, pa i Partizan je gigant u ovoj zemlji, ne damo na naš Partizan. Mislim da je to najviše rezultat revolta. Jer ti si imao jednu negativnu atmosferu pre toga koja se reflektovala kroz odnos uprave, navijači, znači znamo svi kakve probleme imamo. I onda ti nastupi jedan letnji prelazni rok i sve ovo što se dešavalo tokom priprema, gde mi kuburimo nikako da se kompletiramo ovo, a s druge strane totalna euforija preko puta u komšiluku, jedno pojačanje, drugo pojačanje, treće, peto, znaš, sem toga istovremeno i u košarci doveli su brdo igrača, znači sve je to stvorilo revolt kod navijača. I ovo je na neki način rezultat revolta i ogorčenosti zbog toga kako se Partizan nipodaštava. Znači, kako se nipodaštava, da li kroz direktne izjave konkurenata,
da li kroz jedan odnos, maćehinski odnos medija koji jednostavno guraju Partizan u treći plan, tako da je sve to stvorilo revolt kod ljudi i ovo je isključivo rezultat revolta ljudi. Ima smisla, ja verujem da je to najveći deo toga, a na šta, verujem da se malo i ljudi želeli tog fudbala i dobrih rezultata i neke borbe koje se stvarno se vidi na terenu, onako jedna borba koja možda nije viđena onako malo duže vremena kod nekih igrača, onako, ta požrtvovanost, ne kažem ja da se nisu oni borili ranije, ali ta neka, naš ono, neka dodatna požrtvovanost, što Dule kaže, kad se baciš, kada neko drugi pogreši, onda se pali mašina, taj neki fazon. Dobro, pazi, ti imaš sada, znaš, ima tu i faktor i ovih igrača, mnogo je tim promenjen, znaš, dosta igrača je otišlo, došlo, ovi koji su došli pokazali su se i su nagovestili da su dobra pojačanja, da su dobri igrači, doveden je recimo i neko kao što je Taki Nikolić ili kao što je Šćekić, koji su ovako, baš onako borci i privrženi klubu i grobari veliki, znaš, imaš jednog Kristijana Belića koji je sve emotivniji, sve žešći u tom svom nastupu na terenu. Znaš, i to su sve stvari koje su doprinle tome. Naravno, i ljudi su želeli fudbala, tako da kad sve to spojiš, onda je to rezultiralo ovako. Znaš, sad samo ono što moja bojazan je sad, znaš, prošli smo ova gostovanja, sad dolaze utakmice na domaćem terenu, prva naredna prvenstvena na domaćem terenu, pa će doći evropski revanš protiv Sabaha na domaćem terenu, pa ćemo da vidimo šta će se sad dešavati kada je u pitanju JNA i atmosfera na našem stadionu. Hoćemo, to će biti definitivno posebna tema, imam dosta i neke komentare sam izdvojio, tako da mislim da će to biti baš zanimljivo. Kada si rekao, jeste, promenjen je puno tim, tu je dosta novih igrača. Utakmica u Novom Sadu, za mene najbolji utisak, iskreno ću, možda zato što nisam to očekivao, Kanute. On po meni stvarno igra fantastično. Ja nisam očekivao. Evo, kako on tebi deluje? Meni on deluje kao stvarno baš vrhunsko počanje. Pazi, on je već i u Topoli pokazao. Znači, nije on ništa sada u Novom Sadu odigrao nešto mnogo bolje nego u Topoli. To su otprilike sličan je to učinak bio. To je igrač koji ima pregled, ima jako precizan i tačan pas. Ima strm pas, ima pas ka napred. Prepoznaje prostore, među prostore, odigrava vrlo pametno, vrlo su te lopte produktivne, zato što upućene su precizno i onda igrač kojome su upućene, pravovremeno su upućene, onda on ima više rešenja, taj igrač koji dobije tako loptu u slobodanu prostoru. Neverovatno, samo da ne zaboravim, molim te, znači jedan moment iz prvog poluvremena, Kanute ima loptu i upućuje, čini mi se, desne strane prema Severini, tu gde smo mi na zapadu, znači svi ljudi su već u fazonu, kao lopta ide napolje, katastrofa. Ta lopta pada, pogađa ga, znači, dirigovana lopta. Stvarno, delovalo je kao da će, ne znam da ide gde. To je neverovatno, ja stvarno, fantastično. On je nesumnjivo kvalitetan igrač. Mora samo jednu stvari da se otarasi, ali to je sigurno trener primetio. Ne sme da se igra ispred svog 16 metara na 20-25 metara. Nema guranja lopte kroz noge i takve stvari. Znači, tu mora da bude malo kako se zove, oprezniji. Znači, on hoće po svaku cijenu to da iznese tehnički savršeno, da prođe s loptom, ono. Znaš, u tim situacijama nema rizika. Ne sme biti, je to strašno opasno ako se tu izgubi lopta. Tako da o tome malo, u tim stvarima mora da pripazi. Međutim, kada on već primi loptu, kada obradi, kada krene da iznosi pas, da organizuje igru, tu je jako dobar pas ima. I vrlo nam koristi. Faktički, nama je ta osovina Kanute Belić, to je naša glavna osovina u ovom timu. Znači, mi imamo jako puno potencijala napred u tim ofanzivnim igračima i tu pričat ćemo vjerojatno i o tome, ovo, ali nama je ova osobina, ovo Kanute Belić, taj parnjak defanzivnih veznih igrača, je mnogo, mnogo bitan za ovu igru Partizana. I samo da se molimo Bogu da tu bude što manje kartona, ne daj Bože povreda, znaš, jer obojica će dobijati tu kartone, takvi su profili igrača, igraju na takvim mestima, znaš, defanzivni vezni, to osuđen si na kartone ako radiš taj posao žestoko i punoj snazi, kako njih dvojica rade, tako da će tu biti kartone, sve, samo da, znaš, da nekako se to raspodeli, imamo i Šćekića koji će tu biti jako dobra ispomoć njima, znaš, jer bilo bi jako opasno da u jednom trenutku ne možemo da računamo ni na jednog, ni na drugog, ni na Kanuta, ni na Belića. Znaš, ako se desi da jedan od njih pauzira ili možda čak i da ga odmorimo u nekoj utakmici ako se u domaćem prvenstvu pruži prilika, treba to uraditi, ali njih dvojica su mnogo, mnogo bitna za ovu postavku Partizana. Nema šta i što si rekao, Belić, ono je energija nivo Lesor.
Znači on kad interveniše kao da je postigao hat-trick, bukvalno svaka čast. Diže, to je... pazi, on diže druge igrače yes. sa takim nastupima. I publiku, takim. Isto. A još tu publiku diže, ok, publika prepozna odmah poštenog borca, tu nema šta. I Bajro Župić je zato bio voljen od navijača svoje vremeno, zato što je ginuo, znači davo bukvalno celog sebe. I Vesa Petrović u Košac isto bio voljen od navijača, se bacao tamo po parketu. Znaš, ali on diže jednostavno svojim angažmanom, svojom tom žestinom, diže ovaj, i ostale saigrače i primetio sam pametnije u tim startovima. Znaš, i dalje ima tako žestoke startove, juče mu je u jednom trenutku mogu da mu bude i pokazani žuti karton, tamo kad je ono Čumića ovaj, u prvom poluvremenu ovaj, odneo kad je ovaj išao na levoj strani ovamo, ali ipak ti startovi nisu ni približno tako nepromišljeni i tako ishitreni kao što su bili na početku tamo prošle sezone, tako da ovaj, sviđa mi se, mnogo je bitan igrač za Partizan i samo da ostane zdrav, to je ono što je najbitnije. To je to. Za sada, da kažem, stvarno to deluje okej, okay. Čekamo tog štopera, čini mi se da bi to podiglo ono lestvicu na još viši nivo, čisto zbog te sigurnosti, da i oni, znaš, da se ne plaše da će biti neki kiks nazad. Doduše, juče stvarno imao opravdanje, ali teren je bio natopljen vodom, stvarno, padali su igrači sami od sebe, tako da tu možda se ne bi ovaj, ni uzimalo nekome za zlo da je kiksnuo, ali opet, čini mi se da nam to fali da onako zatvorimo priču. Možda samo da dodam kada je u pitanju defanziva, defanzivne vezde smo pohvala Antiću na levom beku, mnogo je bolje odigrao juče nego u Topoli, mnogo je bolje odigrao, mnogo pametnije odigrao i ono što je mene impresioniralo, iako nije imao nekog preveliko posla, ali meni Jovanović odiše mirnoćom, vrlo deluje sigurno i autoritativno na golu i jako je glasan u svojim komandama, pravi komandant odbrane i mislim da smo i tu napravili pun pogodak ovaj, sa njim. Tako da odbrana je generalno imala i juče prava problematičnih situacija, malo lagano ispadanja u nekim navratima, previše puštanja igrača Vojvodina da dođu tu u zonu šuta, ali je to bilo ipak bolje i stabilnije smo delovali nego u Topoli. Hajde još i da prokomentarišemo ostatak Novajlija. Vrlo dobri na terenu, Saldanja novi gol. Meni se to deluje okej. Okay. Kako se tebi čini? Sve je to okej. Okay. Znači, Saldanja i Menik su, i ovaj, Saldanja i Severina su sigurno znači, kvalitetna pojačanja. To sam rekao i posle Topole. Mogu samo da se potvrdim sada, još jednom da ponovim to. Imam zamerki na njih, ali to su stvari koje će leći. Znači, to su neke, da kažem tako, dečije bolesti u novoj sredini. Znači, što se tiče Severine, malo se preigra, malo nonšalantno mi deluje u nekim situacijama, kao da se zaigra, znaš, tu vrlo podsjeća na Diabate po tom ponašanju, znaš. Malo nekad, kao da se zaboravi šta je najbitnije u fudbalu. Znaš, da nije najbitnije da se malo poigraš sa rivalom, nego najbitnije da uradiš nešto što je najkorisnije za ekipu. Što se Saldanje tiče, on je, mnogo radi bez lopte, otvara se, ume da se rve, sve je to okej. Okay. Zasmetalo mi u par navrata što je mahao rukama, znaš, pa nezadovoljan kad ne dobije loptu ili tako nešto. To ne sme da radi, pogotovo ne sme da radi to strani igrač koji dođe i novi je u ekipi. Znači, to mahanje rukama, to apsolutno ne. I to će mu sigurno morati neko da mu izbije, jer to su stvari koje iritiraju. Koje iritiraju, znaš, ne samo publiku, nego iritiraju i saigrače i to nam ne treba. Ali fudbalski gledano, jako dobra reakcija kod gola, Natko mu uputio sjajan pas, sve to bilo kroz noge protivniku, fenomenalna lopta, sve, ali on faktički iznenadio golman onako brzom reakcijom. Znaš, igrač obično primi onda loptu, pa malo da, for, pa šutne, a on je nekako iz kolena šuto, samo što je stigao do lopte, bukvalno je ćušno loptu, iznenadio ovaj golmana Vojvodine, tako da mu je, nije ni čudo što mu je tako prošla pored noge lopta. Jednostavno je šutno ranije nego što je bilo ko očekivao. Tako da je to ovaj dobro. Što se meni ga tiče, znaš, malo je možda čudno sad, postigao je jedan svetski gol, fenomenalan gol, ali, znaš, sve ono što je bilo pre i posle gola nije bilo dobro. Mnogo nekako deluje, znaš, nedovršeno, nekako je savije, ishitrene reakcije nisu pravovremene, znaš, i kad je odigravanje u pitanju i kad je šut, uvek mu nešto fali, tako imam neki, mirnoće mu fali, znaš, u određenim situacijama, a opet s druge strane gol je postigao stvarno velemajstorski, tu... Znaš, mislim, ono je bio i faktor iznenađenja i izvanredno precizan šut i pokazuje sjajan pregled, jer on je video golmana da je izašao. Znaš, on nije tek tako šutno tu loptu, tako nego je video gde se nalazi golman. Znaš, tako da sve pohvale za taj potez. Ali mislim da može da bude još mnogo učinkovitiji za tim i bolji nego što je to bio juče u najvećem dijelu utakmice. Morao naravno, dalje... kad se pobedi,
kad se pobedi 2-0 i kad on da taj gol koji reši pitanje pobednika, znaš, to je onda malo možda zvuči kontradiktorno, ali ja stvarno pokušavam taj gol za koji mu skidam kapu da odvojim sa strane i da posmatram njegov učinak mimo tog gola. Ne, znaš kako, da je bio mirniji nekim ranijim situacijama, mislim da bi možda utakmica bila i završena pre. Tako da, ovaj, ali dobro, okej, okay, da kažemo, ipak je druga je utakmica u sezoni, tako da ima još tu prava na neke popravke. I moram još da kažem, čuo, Natko je ipak starter. Vidiš, i u Topoli i u Novom Sadu. Tako da... Pa dobro, da ti kažem, jeste s tim što ja mislim da, pa prvo ovaj tim nije još kompletan, mi još očekujemo tu pojačanja, ne samo na Štopreckoj, nego i u veznom redu pre svega, tako da vidjet ćemo, Natko je, koliko god on jeste majstor i sve to, ali neće moći Natko da iznese fizički jače, zahtevnije utakmice 90 minuta. Jednostavno ne može. I niko tu njega ne krivi. Jednostavno, priroda je takva, on je čovjek u poznijim godinama i sve, on je juče izdržao 70 minuta i to je, ali juče utakmica, bit će jačih utakmica, zahtevnijih utakmica od ove juče. I tu ne možemo da se, Natko će tu biti idealan za 45 do 60 minuta, to će biti njegovo. I tu će on moći svoje fudbalsko znanje da do kraja sprovede, onda kada je on odmorniji u odnosu na protivnika. Ali ne možemo da računamo sa Natkom koliki god je majstor da će on moći da bude starter u tim fizički zahtevnim jačim utakmicama. I zato nam treba pojačanje u veznom redu i na njegovoj poziciji, treba nam širi kadar da možemo da rotiramo, da možemo da igrače koristimo da budu što odmorniji onda kada daju onaj svoj odlučujući doprinos. I to ne važi samo za Natka, nego i za ostale igrače u ekipi. Vidjet ćemo. Da, svakako je bilo super da postoji neko ko može i njega da zameni na adekvatan način. Ili njega, ili on tog igrača. Znači, ne bi ja tu pravio nikakvu razliku. Za mene je potpuno, ne pravimo to, znaš, davno je to prošlo vreme, ovaj je prvotimac, ovaj nije prvotimac. Kad igraš ovako utakmice na dva fronta, pa će, daj Bože, doći će taj kup, nećemo se valjda opet oprostiti od njega tako rano, znači, bit će tu tri fronta, daj Bože, samo da izborimo jesen u Evropi, treba ti, ne možeš bez 22-23 igrača nikako, ali 22-23 igrača koje stalno možda računaš. Ne računam tu klince od 17 godina koje sad... da budeš prisiljen da ih uvodiš u ekipu. To je to. Konferencija za štampu, čujo, možda najinteresantnije je bilo ono što je Igor Dulja rekao kada je pitanju publika, kada su pitanju navijači. Eto, on je nešto rekao slično što si ti rekao na prošlom podcastu. I ja se manje više slažem s tim. Znači, ja razumem da je potrebno klubu novac od karata i tako dalje, ali svi mi znamo da je to do sada bio zaista mizeran novac i da bi u ovom timu mnogo više značila podrška. Ali, znaš kako, nije tu samo sad pitanje i cena karata, mislim da je na potez uprava. Mislim da se moraju povući neki jako dobri potezi da bi se ovo, da bi se možda ta odluka promenila. I to onda, ko zna, može da odvede ovu sezonu, a također može i da odvede u nekom negativnom smeru. Da, gledaj, evo, moje ja, ako smijem da se nadovežem na ovo što je Igor Dulja. Prvo, Igor Dulja je apsolutno sve što kaže, to je neka dobra namera. On je čovjek, vojnik Partizana, neko ko čiju lojalnost u ovom klubu, stvarno, ako u nekog ne treba sumnjati, onda u Igora Dulja. Takvi ljudi, znači, to apsolutno nema nikakve dileme. Ja sam za to da se napravi neki kompromis. Mislim da ove cene kakve su sezonski karata nikako ne bi bile problem da je ekipa imala obezbeđenu grupnu fazu u trenutku kada su te sezonski izašli. Ma to da. I mislim da je to, može da se napravi neki kompromis, da se sada u avgustu mesecu, znači dok teku evropske kvalifikacije, da se daju neke cene karata, recimo za ovu evropsku utakmicu protiv ovoga, kako se zove, Sabaha, pa eventualno i za play-off, da se daju tu neke popularne cene, naravno, ne možeš ti evropsku utakmicu da gledaš za džabe. Znači, neka budu neke popularne tu cene, da se daju jako popularne cene, ako ne i besplatan ulaz na ovu jednu ili dve domaće utakmice koje će biti u avgustu, i onda da se krajem avgusta, znači kad prođe 31. avgust, imamo pauzu dve nedelje zbog reprezentacije, i da se onda naprava strategija za sezonske karte. I ja sam uveren, ukoliko Partizan uđe u grupu, da ove cene koje su bile, da uopšte neće morati da se redukuju, da će moći da se prodaju, jer će one važiti onda i za grupnu fazu i sve. A ukoliko, ne daj Bože, Partizan ne bude izborio grupnu fazu u Evropi, da se onda te cene revidiraju.
A dok to sve to ne bude, znači ili revizija cena ili, ili ovakve cene, ovaj, ako se uđe u grupnu fazu, da se u augustu ta, taj neki kompromis napravi, da tu jedna i druga strana jedna drugo izađe u susret i da se tu napravi neki kompromis od kojeg će da profitira ekipa i stručni štab, i da će Partizan kako na ovim domaćim utakmicama u augustu, tako i na, nadamo se na dve evropske domaće utakmice i u trećem kolu nadamo se i u play-offu, da ima podršku kakvu ova ekipa zaslužuje. To je jedna stvar koja mislim da mora da se desi, ukoliko su ljudi u klubu zainteresovani da ekipa ima podršku na domaćem terenu. I druga stvar, kažem ti, mislim da je neophodno pojačanje i na tom nivou. Zaista, mora doći neko ko može da ujedini publiku i ko će im dati poverenje da ima dobru nameru, ovaj, da pomogne Partizanu. Ok, ko odlazi, ko dolazi, ne, to je već izgleda neka duboka tema koju nikad nećemo ni prokljuviti kako funkcioniše, ali da neko mora doći, neko pojačanje, neko lice, nešto da se promeni, ja mislim da je to zaista neophodno i pre svega i da se pozovu ti navijači na neku komunikaciju, na neki sastanak, pa onda ovako ovo ne vodi ničemu. Znaš? Pa slažem se, ja sam za svaku vrstu dogovora koja će dovesti do toga da navijači podrže ekipu. Stvarno, mislim, ja jako pozitivno gledam i na ovu promenu kod Ivice Kralja. Ovo kako je on reagovao posle to pole je nešto što želimo od Partizanovih rukovodilaca. Pa jeste, nešto što očekujemo i što smo očekivali prethodnih sezona, pa se baš nije dešavalo. Veruj mi, Donalde, ja sam ubeđen da je za vreme Aleksandra Stanojevića klub ovako imao, i pod navodnicima ispade, nego istupanja čelnika, koji su ovako energično branili ekipu i njen interes, kao što je tu radio sad Ivica Kralj u dva navrata nakon to pole, ja sam ubeđen da bi Partizan imao i jaču podršku sa tribina tog proleća prošle godine i da bi odbranio prednost i na tabeli i vrh tabele i osvojio titulu šampiona. Nama je ovo falilo prošlog proleća, onda kada smo bili prvi na tabeli i kada smo bili učesnici osmine finala Lige konferencije. Moguće. Mi nismo imali podršku kakvu treba da, i nije, Stano je bio sam, bio je usamljen u tim njegovim vapajima. I to je ono što je falilo. I ja se samo nadam da će to sada da se promene, su ovi istupi Ivice Kralja, kao sportskog direktora, početak toga. Ja ne kažem da treba sada da se prave ekscesi ovo od strane ljudi iz uprave i to. Ali mora da se stane u interes, mora javno da se stane iza igrača i da se ne da da se oni oštete van terena. Jasno. Znači mora ovako da se reaguje. Mi smo sada imali mnogo korektnije suđenje u Novom Sadu nego što bi ga inače imali da nismo reagovali. To sam 100% siguran. Juče nema nekih krupnih zamjerki na suđenje. Pa ne. I to od sudije, i to od strane sudije koji nas je jako mnogo oštetio prošle sezone. Koji nam je katastrofalno sudio finale kupa kada nije svirao onaj za zator, onaj penal na Ricardu, i koji je bio inače i u VAR sobi na onoj utakmici protiv Napretka kad Živković nije svirao penal na Joviću. Kada smo izgubili dva boda i prednost domaćeg terena u play-offu u derbiju. Tako da mora da svi oni koji su upravi moraju da stanu, kad god primete nešto što nije u interesu ekipe i Duljaja, moraju da izađu i da stanu uz njih. Javno. To što oni interno pružaju podršku, to je u redu. Imao i Stano je podršku njihovu, ja znam da nisu oni opstruirali Stanović u tom smislu. Ali moraš medijski kad Stano izađe i kad se buni za određene stvari, da li to u pitanju menjanje broja stranaca, sećaš se ono što je bilo u Antali kad su bili na pripremama, kad su pokušali preko noći da proguraju novo pravilo strancima, ili kad je u pitanju suđenje, ili kad je u pitanju ovo ono, ne sme trener da izađe sam i da ostane na vetrometini. Mora javno da mu se pruži podrška. Ma nema tu šta. Mislim, svi mi znamo kako se dolazi tu, kakvi su tu pritisci, šta. Ali čovječe, ako si na toj funkciji, ako ti je stalo do tog kluba, ga malo voliš, pa ti moraš se žrtvuješ. Izvini, molim. Mislim, naravno, znaš, žao mi je. Ja razumem da imaš pritisak, da to nije lagodna situacija, ali čoveče, ako si tu, to snosi neke odgovornosti, neke posledice i to je to. Ili to uradi, ili... Ćao. Mislim. Ja sam svestan da tu postoji. Ja znam gde mi živimo. I svi mi znamo gde živimo i kakva je, u kakvoj se situaciji Partizan nalazi ovdje. Ali, brate, mora da proradi nešto grobarsko u tebi. Pa i ova Ivica Kralj, verovatno i on ima neki pricu. Ali proradilo je grobarsko iz njega. Znači, on je neko ko je dao mnogo ovom klubu. On nas je uveo u Ligu šampiona, maltene sam, 2003. godine. On je neko ko je stvarno ostavio puno Partizanu. Okej, Partizan je njemu puno dao. Ali proradilo je to grobarsko u njemu.
I to mora tako da bude. Ljudi koji vode Partizan moraju da su uvek, da svaki navijač vidi da su oni čvrsto uz ekipu. To mora tako da bude. Postavili smo anketu na početku, na objavljivanju prošle epizode. Pitanje je glasilo da li podržavate odluku da se bojkotuju utakmice na stadionu Partizana ili ne. Rezultati su 55% vas ne podržava bojkot, 45% podržava. I to da kažem, to je skoro 1000 glasova. To je čak i kada se rade neka istraživanja ovako generalno, to je relevantna brojka. Tako da najjači Partizana su podeljeni na pola. I onako, kako bi to baš ilustrovao? Jedan komentar, pazi ovako, kaže: čišćenje počinje iz kuće, podržavam bojkot. Što ima smisla. Idemo odgovor. Da bi nešto počistio, moraš biti tu. Ne možeš da ne budeš, a da počistiš. Bukvalno, kao začarani krug. Jedan i drugi argument imaju neku svoju težinu. Ljudi su podeljeni. Evo, stvarno, kako se tebi to čini? Ja sam sam podeljen, iskreno. Gledaj, ja nisam podeljen, ja sam za apsolutnu podršku timu, ali opet ja sam neko ko je baš i tim igračima i treneru blizak, znaš, mislim, ja imam i neke lične odnose sa nekim igračima, poznanstva, dulje ja znam, 20 kusur godina, znaš, i to na ličnoj bazi, znači, ne, da mi je poznat preko medija i to, tako da tu sam još nekako bliži, znaš, ali ne postoji generalno za navijače ništa gore nego ovaj procenat koji si naveo, znaš, ovo 55, 45 ili to. Mislim, mnogo bi nam svima bilo lakše da je taj odnos 80, 20 ili 90, 10. Yes. Bez obzira kakav je. Jer da je, recimo, 90 njih posto kontra mog mišljenja, ja bi kao navijač rekao, vjerojatno, znaš, njih 9 od 10 ako misli tako, vjerovatno su njihova gledišta ispravnija nego moja. Ili obrnuto, znaš, da je 90% njih kao ja rekao, ja vidiš, mislim, ipak znamo o čemu pričamo. Ovako, znaš, totalno smo podeljeni. I to je nešto najgore što može da se desi. Tako da, stvarno, mislim, ja ne znam kako će ovo da se reši, ali mora da se rešava. Mora da se rešava. Znaš, zamišljam, znaš, šta je ovim ljudima koji su, recimo, bili juče u Novom Sadu? Znači, to su ljudi koji žele da podrže tim. Kako će ti ljudi dostanu u kući sada, ajde protiv Radničkog i Niša još nekako, ali doći će taj revanš sa Azerbejdžancima. Doći će, daj Bože, i play-off i borba za ulazak u grupu i to. I sad neko ko je toliko pokazao da želi da podrži igrače i to da ostane sad kući zato što je protiv uprave, znaš, kao da neki drugi igrači izlaze na teren, kao da trener nije veliki borac Dulja i Partizanov vojnik, nego ne znam, neki Pera, Mika, Laza koji nikad nije mu ništa s Partizanom. Znaš, ja ne mogu da zamislim, jednostavno, to su strašna previranja u ljudima. Tako da ja se stvarno nadam da će nešto ovih dana da se desi, da će i ti koji su bili za bojkot shvatiti da možda postoji neki drugi način da se izraži protest, a opet mora i klub nekako da izađe sad u susret tim navijačima. Kažem ti, ovo malo pre o čemu smo pričali, neki kompromis da se napravi kada je u pitanju ovih par utakmica u avgustu koje slede kako u Evropi, tako i u domaćem prvenstvu. Tako da stvarno, eto, iskreno se nadam da će nešto da se desi. Verujem u neko pozitivan raspored. Znaš, samo da ova ekipa, zamisli ti kako bi ovi naši momci nastupili sad, zamisli sad da ih sačeka protiv Radničkog u nedelju kad se vrate iz Azerbejdžana, da ih sačeka 10 ili 15 hiljada ljudi. Bilo bi fantastično. Pa ja mislim da bi oni letali po terenu. Ja mislim da bi oni gazili, da bi, iako bi 5-0 vodili, da bi to bilo uklizavanje tamo, ne znam ja šta, bacanje na glavu da se da i 6, 7, 8 gol. Znaš, mislim, jednostavno je taka se energija sad stvorila da bi nesumnjivo bilo tako. E sad, da li je to realno za 4 dana ili 5 dana? Znaš, ja mislim da nije realno, ali možda je za 10 dana realno. Znaš, ajde vidimo, ajde se iznenadimo pozitivno. Ajde da vidimo, kažem, mislim da stvarno klub mora da uzme potez ovde i prosto ovde zapravo stvarno smatram njih ovaj odgovornim za to. Idemo dalje. Da, jedna stvar što ne smijem da zaboravim, to sam ja napravio grešku prošli put, jeste, znači, ko je imao sezonsku ulaznicu za fudbal prošle godine, trebalo bi da dobije besplatnu člansku kartu. Tako je. To izvinjavam, ali to je razlog zato što neko je napisao, to je ljudima stizalo na mail, meni taj mail nije stigao. Tako da ja zbog toga to nisam znao, a zvanično na sajtu to ne piše. Tako da, eto, znači, bio je neki benefit za sezonce, da se ispravim, to je bila moja greška. Čuva Evropa. Trebalo bi, ne trebalo bi, nego znamo da sigurno idemo u Azerbejdžan u četvrtak.
I čini se da je tu Partizan favorit. Ne znam, ja možda ne očekujem da ćemo mi sad tamo da pokidamo 5-0, ali zaista očekujem da bi Partizan mogao to da prođe bez neke velike drame. Pazi, uopšte ne očekujem laganu utakmicu. Ja, bio bi, evo ako da ti kažem, neki minimum koji očekujemo od Partizana je da ne izgubi tu utakmicu. Pa isto. Ne kažem da treba da igra na remi, daleko bilo. Partizan je jači i klub, i veći klub, i jači tim sigurno od Sabaha, ali ovaj, ipak se igra na njihovom terenu, u početak je sezone, ono, mogo bi da progutam neki remi koji bi bio onako suveren u smislu da nisu nas nešto ugrožavali pa da smo imali sreće da izvučemo remi ili tako nešto. Ali svakako očekujem da ne izgubimo, nadam se da ćemo da pobedimo. Ne sme da se zaboravi jedna činjenica, od kad je ukinuto pravilo gola u gostima, svaki poraz je problem. I ne samo poraz od 1-0 koji je bio ranije problem, nego i poraz od 4-3 je veliki problem. Kad god si u minusu, to je problem pred remaš. Jer odmah mora da znaš, znači ako izgubiš tamo jedan razlike, ti mora tučeš dva razlike da bi prošao. Tako da, a dva razlike napraviti i održati do kraja, znači faktički mora da vodiš tri razlike da bi bio miran u finišu revanša i to. Znači, vrlo je veliki problem kad se izgubi bilo kojim rezultatom. Tako da igru mora da postavimo tako da to osiguramo se dobro. Oni imaju jako da su ubitačne kontre, imaju, to su pokazali protiv ovih, kako se zove, Letonaca, dali su tamo golove iz kontre, i gledao sam malo isečke iz njihove jučerašnje prvenstvene utakmice protiv Gabale, gde su pobedili sa 5-0, 3 ili 4 gola su dali iz kontre, ponovo. Tako da su imaju te brze te igrače, par njih tamo napred, i dobro koriste te prostore slobodne, to ne smemo da im ostavljamo. Tako da verujem, ako tu uspemo da se ovaj dobro tu zatvorimo i te prilaze zatvorimo, da ćemo onda u toj nekoj pozicionoj igri da imamo prednost i da ćemo to ovaj ostvariti rezultat koji nam treba. To. Dakle, verujem i nadam se da ćemo pobediti, a ako ne, u najgorem slučaju da se sa remijem vratimo u Beograd. Jasno, ja mislim sve zavisi, da najviše zavisi u te zadnje linije. Ako budu na nivou, verujem da će to biti sve kako treba. Ići ćemo korak dalje, ne možemo predaleko, ali evo, izvukli smo ovaj potencijalnog protivnika ukoliko prođemo, Azerbejdžance. Onako, dva protivnika koja imaju, da kažem, ime, nisu anonimusi, nije kao prošle godine ovi Maltežani, da. Ali da kažemo, moglo i gore, jel tako? Mogli da padne ta Osasuna, to je baš bilo problematično. Jeste, bilo bi Osasuna problematično iz prostog razloga što je španska ekipa, znaš, nisu oni neka top ekipa u primeri, nisu među prvih 4-5 ekipa, ali bože moj, bili su sedmi, znači više bliže vrhu nego dnu, primera je jedna od 2-3 najjače lige u Evropi, tako da sama činjenica da španska ekipa ih činila bi ih favoritima protiv nas. Tako da je dobro što nije Osasuna. E sad, imali su mogućnosti da to bude Rapid Debrecin par ili da bude par Rosenborg Hearts. Čini se da je Steaua Nordzeland malo jači par, malo teži žreb nego što bi možda bio recimo Rosenborg Hearts. Ali, bože moj, mislim, ne možemo sada očekujemo da ćemo non stop imati najlakše protivnike i po imenima i igrački i futbalski. Za jedan play-off, ok, Steaua ili Nordzeland može da prođe. Poznajemo oba kluba, igrali smo 2015. sa Steauom, igrali smo 2018. sa Nordzelandom. Imamo te dobre bilanse, oba smo prošli tada, ne znači to naravno ništa za današnje vreme. Nordzeland je neko koji je dugo se borio za titulu u Danskoj i na kraju je posustao u posljednjih par kola, Kopenhagen ga je prestigao i imaju odličan start u sezoni u Danskoj. Mislim da su prva tri kola zabeležili sve tri pobede, tako da ok, vidjet ćemo. Steaua je tu kao nosilac, međutim vrlo je neizvestan taj par i ja uopšte ne mislim da će Steaua tu da prođe, čak pre mislim da će Danci da prođu, znaš. Tako da ajde da vidimo da mi to preguramo ovaj azerbejdžansku ovu ekipu na najbolji mogući način, pa ćemo da vidimo onda kako će to izgledati u tom dvomeču Rumuna i Danaca, ko će tu proći, pa ima vremena, pričat ćemo. Daj Bože da dođemo konkretno do toga da pričamo o nekom gostovanju, pošto je prva utakmica u gostima, da pričamo o gostovanju, da li u Bukureštu, da li tamo blizu Kopenhagena. Ma da, nadam se, ali eto, stvarno, velika razlika, znaš, između play-offa protivnika prošle godine i ove. Prošle godine ono je stvarno bilo laganica, što se kaže. A opet pre dve godine si imao strašno težak žreb i u trećem kolu i u play-offu imao si Ruse i Portugalce. Znači, baš velika razlika. Da.
još jedna stvar koja je zanimljiva, koju si ti meni napomenuo, ok, to je da idemo daleko, ali prosto je zanimljivo. Ukoliko Partizan uspe ono što svi mi želimo da se dokopa grupne faze, da ima dosta dobre šanse čak da bude prvi Šešir. Tako je, tako je. Ovo je posljednja sezona u kojoj ćemo imati, kako se zove, grupne faze, ovako kako smo navikli svih ovih godina, jer od leta 2024. Neće više biti grupnih faza, nego će sve ekipe biti kao jedna jedinstvena lista od 1 do 36, pošto će biti 36 ekipa u tu i onda će se igrati po tom nekom drugom modelu, ali neće biti više ovako šešira kao što je bilo. Odnosno, bit će šešire, ali ćeš igrati sa po dve ekipe iz svakog šešira, znaš, drugačije će biti. Tako da ovo posljednji put da imamo klasične ove šešire, Partizan je trenutno drugi u drugom šeširu u ovoj projekciji. Kad bi sad svi favoriti prolazili u trećem kolu i u play-offu, mi bismo bili drugi u drugom šeširu. Znači, potrebno je samo još dve ekipe da ispadnu, ove koje su ispred nas, od ovih, znači, ukupno 9 ekipa koje su ispred nas, da ispadnu još dve ekipe u trećem kolu i u play-offu, da mi uđemo u prvi šešir. A ima kandidata, s obzirom na žrebove, ima dosta interesantnih parova, znaš, gde može se očekuje da ove neke ekipe ispred nas ispadnu, tako da najvažnije je da mi prođemo, a opet s druge strane, znaš, i ako prođemo i uđemo u te prvi šešir, ni to ništa ne znači, ali ja ću te podsjetiti da je prošle sezone smo bili prvi šešir, pa koga smo dobili? Dobili smo ekipe iz Nemačke i Francuske i na posledku i ove Čeke, koji su takođe sve samo nisu naivni iz preostala tri šešira. Pazi, ti si, znači, ekipa iz prvog šešira, a dobio si Nemca, Francuza i Čeha, znaš, znači strašno, strašno ovaj težak žreb, s obzirom da si bio u prvom šeširu. Tako da ni to nije neka garancija, ali bilo bi svakako dobro, mislim, ako bi uspeli da se odčepamo i prvog šešira, mada ne vidim tu neku veliku razliku. Iako je nama stvarno Partizan na prvom mestu, što se tiče sporta, pa 100 mesta ispod, pa možda neko drugi, evo, Vojvodina, 0 bodova, znači 2 poraza. Čini se TSC teško. Težak protivnik, ajde, nećemo tako dalje. Videli smo danas na žrebu, Boga mi Čukarički, vrlo teško. Vrlo teško da to može nešto napravi. Čini se da je ovaj koeficijent ove godine poprilično na nama. Ovako, iz ove perspektive sad. Apsolutno, slažem se s tobom. Znači, mislim da TSC... Da će TSC jako, jako teško tu da... Ali dobro, oni ako ispadnu od Brage, oni idu u grupu Lige Evrope. Pa tu ako možda imaju sreće. Ako nešto tu da baš... Eto. Znaš, da možda dobiju neku ekipu, pošto će oni biti četvrti šešir, da dobiju neku ekipu iz trećeg šešira, znaš, ima tu, sad ne znam, napamet, ali da možda otkinu neki bodić, znaš, jedna, dva remija i to značilo bi, makar i to da urade, ali više od toga teško. A što se tiče Čukaričkog, on teško da će da uđe u Ligu Evrope, mislim da on igraju sa Olimpijakos Slavija, ali tako? Tako je. Mislim da tu nemaju šanse, da kogod tu da prođe da će ih eliminisati i da će oni završiti u Ligi konferencije. E sad, u Ligi konferencije bi Čukarički mogao da izvuče možda i neki bod više, zato što u Ligi konferencije ti imaš u prva dva šešira prilično jaku konkurenciju koja... teško da je slabija, tu je negde sa nivo Lige Evrope, znaš. Međutim, u Ligi konferencije su ovaj četvrti šešir je slabiji i treći šešir. E sad, ja ne znam na pamet da li Čukarički ima šanse da možda bude treći šešir, mislim da nema i to je šteta, znaš, kad bi bio treći šešir, tu bi mogu iz četvrtog šešira sigurno da ostvari neki dobar pozitivan rezultat, ako bude četvrti šešir bit će mu teže, ali opet i tu može protiv neke ekipe iz trećeg šešira da poentira, tako da moja procena da će Srbija vrlo malo, ako ne ni malo, da se ovajdi od TSC-a, a da ćemo možda u Čukaričkom moći da nađemo taj neki treći klub koji bi mogao neki bod da otkine. Naravno, prevashodno brinemo o tome da Partizan uđe u grupe, da se dočepa grupne faze, jer ako Partizan uđe u grupne faze, mislim da možemo da očekivamo od Partizana ono što je uradio i u prethodne dve sezone, a to je da i osvaja bodove u grupi, a i da prođe grupu i da se plasira u evropsko proleće. Košarka. Bukvalno ništa. Znači, onako, ali i ništa je zapravo nešto. Što se tiče odlazaka, dolazaka, jedno zaista ozbiljno zatišje. Mi smo sad navikli ovako malo najave, bombi, dolasci, odlasci. Svašta se tu nešto dešavalo prethodnih godina. Ja, evo, ovo je definitivno najmirniji period. Možda od kad je Željko Obradović došao u Partizan. E sad, kako ti se to čini, Ćuo? Jel te to možda malo brine, što još niko ne dolazi? Ili misliš da je to okej, da klub radi u tišini i da ćemo videti neke rezultate kad dođe vreme? Pre ovo drugo. Znači, mediji su se nalupetali za medalju.
toliko je bilo tih nekih glasina i svega, znači u prethodnih meseci i po dana, i sad je verovatno i njima presahlo više, ne znaju više koga da pomenu. Umeđu vremenu je dosta igrača već i promenilo sredine, faktički ovo evropsko tržište je postalo praznije, znači tu više nema toliko više mogućnosti solucija za nas, tako da nema sumnje da ćemo mi, ja čvrsto verujem da ćemo mi pojačanja naša dovesti iz Amerike, kako na poziciji petice, tako i na poziciji 1, verovatno onda i na poziciji 4, vidjet ćemo, ali mislim da ćemo to dovesti iz Amerike i da se tu čeka ovaj prvi neki kat, ne onaj konačni, on je suviše kasno tamo, ali ovaj neki prvi kat i da ćemo tu dovesti igrača. A to što se ništa ne pominje, to je može samo da bude dobar znak. Znači, ponovo smo se zaključali kompletno, znači to znaju njih trojica tamo, Željko Savić i Ostoja. Tako da, za mene je pozitivno kad se ništa živo ne čuje. Ja se uvek sećam kako je kad je Željko došao, kako su došli Panter, Ledej, ko je već sve došao za njima. To je bilo jedna bomba za drugom, ali u smislu da je puklo kao bomba, zašto niko nije znao i niko nije očekivao. Tako da se nadam da će tako da bude i ovaj put. Znači, što manje mediji pišu nama, to je pozitivnije za Partizan, po mom mišljenju. Isto, nadam se stvarno da će to tako biti. Zapravo, ne znam, ja sam onako ranije navikao kao klinac da ovaj period bude tako tih. I onda tek tamo, negde u septembru, početak, ok, vidimo tu kao ko je nešto došao, ko se priprema, i zapravo kad počne sezona čekamo da dođe neko, ali dobro, drugačija su vremena, naravno. Da. Sada se sve to radi ranije. Tako da, eto, vidit ćemo, samo što se tiče košarke, to bi bilo to. Imamo li još neke teme koje se nismo dotakli? Evo sad vrtim film, ali mislim da je to otprilike... Pa to je to, ovo je sad vreme fudbala, sad je fudbal u prvom planu, bit će sigurno u prvom planu i u avgustu, pa i u septembru. Košarkaška sezona startuje tek tamo negde krajem septembra, početak oktobra, tako da sad sav fokus je na fudbalu. Prelazni rok traje još skoro mesec dana. Čeka nas još narednih 4-5 kola do pauze. Prvenstvene, tu je i rasplet u ovim evropskim kvalifikacijama, tako da eto, to je to i fudbalom ćemo se baviti isključivo i u narednih par epizoda. To je stizalo meni kao par poruka što se tiče sezonskih ulaznica za košarku. Nema ništa još za sada. Ja sam to bio gledao, neki prilog je bio na TV Partizan, ovaj košarkaški klub na YouTube-u, da je bilo rečeno da će to biti negde u avgustu. Ali sredina sada... avgusta. Da. Vrlo brzo će. To će biti, možda čekujemo i sledeće sedmice. To, znači, ali to će biti isto kao prošle godine. Znači, bit će objavljene cene, i onda će biti dato da li nedelju ili dve rok ovim, kako se zove, vlasnicima sezonskih karata od prošle sezone da obnove svoje sezonske karte, i onda će biti pušteno u prodaju i za ove ostale. Tako da ništa se tu neće menjati u odnosu na prošlu sezonu, osim što će cene sigurno biti nešto veće, a sad koliko će to veće biti, to ja o tome ne mogu da pričam. A vidjet ćemo, ja moram da kažem da su oni već u startu veće, jer članska karta je 3000. Tako da već to ti je neka... Već to da. Ti je neka povećana cena. Ali vidjet ćemo, ja sam sve nešto mi će da oni čekaju možda da dovedu neko pojačanje, pa da to bude onako, znaš, u paketu. Ne, nema ne. To veze. Mi ćemo pojačanje dovesti. Nema šanse da mi ne dovedemo tu trojicu igrača. Dobro, to mi dovodimo sigurno, nema sezonske, nema veze, nego jednostavno to je samo pitanje dana. Znači, sredina avgusta, već sledeće nedelje imamo sredinu avgusta i to je neki period gde će krenuti prodaja sezonskih za one ljude koji su imali sezonske prošle godine. Što je veliki broj ljudi, znači to je 11.000, je li tako? Tako da većina, ako je rečeno da će biti pušteno 15, znači zapravo većina će tad trebati da se snalazi u tom periodu. Dobro, ali je sasvim okej što se da prednost prvo ljudima da potvrde svoje sezonske od prošle, i to je sasvim okej. Kako ne. Eto, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam puno na gledanju, znači još jednom obavezno lajkujte video ako vam se dopao, subscribeujte se na kanal i vidimo se u narednoj epizodi. Vidimo se, pozdrav svima, čao!